upravo sam zaleteo letećim autobusom iz Budimpešte za Aman. Trenutno sam u Jordanu, karta mi je koštala 30 evra, što je smiješno za 3 sata leta. Ovo će biti početak moje avanture, plan mi je da u narednih 2 godine obićem pola planete Zemlje i ovo će biti moja prva destinacija. Obiću skoro svaku državu na ovoj planeti i ovako ću krenuti moju veliku avanturu na ovom YouTube kanalu. Zapratite kanal, lajkite video. U redu, upravo sam izašao iz aerodroma u Jordanu i ovdje ću krenuti moju avanturu po svetu. Dakle, prva stvar jeste da su nas zajebali, mene i moji prijatelji su zajebali oko evra. Dakle, pravi kurs je za 100 evra se dobio 83 dinara, oni su nama dali 63 evra i to imam kao dokaz ovaj papir tu. Sljedeća stvar što jeste da moramo od aerodroma do centra doći u gradu Amana i taksi će da nas košta 20 dinara, što je malo više od nekih 23-24 evra. Pošto dinar je malo, jordanski dinar je malo jači od evra, jednoga, jaka valuta u pitanju. Tako da za 23 km 20 i nešto evra. Eto, to je to. Tako da nisam sam, idem sa još dvojicom. Ukupno nas je troje i cena za 36 km za svu trojicu od aerodroma do centra u Amanu do našeg hotela je 20 dinara, što je oko nekih 25 evra, 26 evra. Ok, evo nas Buraziri, vidite kakvi su arapski putevi. Čisti su, bio sam u Tunisu, Tunis je katastrofa, prljavi nikakvi, ovo već ima smisla, tako da eto. A taksista... Evo, upravo smo promijenili taksi, dakle, jedan nas je odvezao od aerodroma do nekih 3 km, onda nas je drugi nas je pokupio i idemo dalje, evo ga, to je to. Evo, ovdje su mnogo bolji nego u drugim afričkim državama jer se oni drže traka, a recimo to je totalna katastrofa, ne valja ništa, nasred trake voze i tako. Ok, ušli smo u grad, još ima nekih 15 km do hotela i to je to, evo kako izgleda. Izgleda na suvost. Evo ga, moj hotel, malo ga je bilo komplikovano naći. Ali eto, malo je zavučen, ali eto, uspio sam ga nekog naći. Tako je, i ovdje je jedna slatka poruka, ubaci bakšiš i ovaj će da svira na recepciji, zapravo da pleše. Vrate, ovdje smo ubacili karticu. I ovo je kupatilo. To. Ovo kako soba izgleda i ovo zapravo snimam 4 dana posle. Jer ovo je znači 4 dana posle kako sam, ovo je posljednji trenutak u mojoj sobi, pre nego što se isključim. Evo 3 kreveta za nas trojicu i... Ok, evo, dobro su bili krevet, ništa loše, ja sam bio u sredini tu. I... Dobro kažem, ništa loše. Evo, zamrzivač, dakle, prazan, ok, telefon ovaj iz 1950. godine. Ima tu Wi-Fi njihov, ima sve tu. I jedna zamjerka, nisu imali vodu ovdje u čajniku, tako da ne znam kako, a njihova pitka se ne može piti iz česme, tako da onda bi ja morao da kupujem vodu pa da sipam, pa da uključujem, pa da sipam ovaj čaj. Znači flaširano da sipam. I evo ga pogled na grad, veoma lepo, zar ne? Ok, ovo je pogled sa restorana koji se nalazi na 7. spratu hotela. Veoma dobar pogled. Eto, tako da to je to do videa, nadam se da ste uživali. Zahvalite mi se jednim lajkom i zapratite ovaj moj kanal Život jednog momka i ovdje možete da vidite sljedeći video o tome kakva je ulična hrana u ovom glavnom gradu Amanu. Tako da, hvala i ćao!